mogu da kažem da se očigledno trend da Srpska napredna stranka, odnosno lista Aleksandar Vučić, budućnost koju verujem ima ubedljivo vodstvo na teritoriji grada Novog Sada, očekujemo da se to nastavi i koristim priliku da se u ime naše stranke i naše koalicije partnera zahvalim svim Novosađanima na do sada nikad većoj podršci. Razbili smo sve dileme. Nesporno je da Srpska napredna stranka ubedljivo najpopularnija stranka u Novom Sadu, a oni koji su imali priliku da se izmere na ovim izborima moraće dobro da razmisle kolika im je popularnost u Novom Sadu.